Humanitarci Aleksandar Jovanov i Nina Ranđenović juče su stigli u Bečej u okviru biciklističke ture duge 900 km koju voze sa ciljem da prikupe pomoć za lečenje Ljiljane Petrić iz Prijepolja. Na putu kroz Bečej dočekali su i građani koji su im pružili podršku i poželeli im srećan nastavak puta. Ovo je za Aleksandra i Ninu novi izazov budući da su do sada humanitarne akcije organizovali pešačeći, a sada su prvi put na biciklima. Kako nam je rekao Aleksandar Jovanov, podršku koju dobijaju od ljudi na putu daje im dodatnu snagu da nastave dalje. Zovem se Aleksandar Jovanov i sa svojom verenicom Ninom Ranđenović prelazim jednu izvesnu rutu od 900 km kako bi pomogli Ljiljani Petrić iz Prijepolja. Ona boluje od karcinoma grlića materice i trenutno je potrebno 50.000 evra za nastavak lečenja u Turskoj. Ona bukvalno zavisi od tog novca i da li će dalje živeti ili ne. Taj novac je potreban u nekih narednih 2,5-3 meseca i eto, mi smo se uputili na jedan put koji je nama nov, jer do sad nismo vozili biciklove, već smo samo pešačili i bukvalno je jedan jako veliki izazov za nama. Za sad je 5. dan i ide sve uspešno. Zahvalio bi se ljudima koji se odazivaju. Ostalo nam je još 10 dana. Plan je da možda čak i produžimo ovu akciju sigurno 5 dana, zato što je trenutno jedna velika akcija u Zrenjaninu za našeg Matiju, sugrađanina, i njemu je još hitnija pomoć i eto, kako bi učestvovao u toj akciji trenutno, pošto nisam sa mojim drugarima u Zrenjaninu, potrudit ćemo se da produžimo ovu akciju i da eto, pomognemo malo i njemu. Potreban je vetar u leđa, zaista, pogotovo ovih dana kad prelazimo ovde kroz Vojvodinu, non stop ima vetra i non stop je to neki vetar koji kruži, non stop nas usporava. Evo, danas je bilo malo vetra u leđa, ali u suštini baš nam znači i svaki aplauz, svako tapšanje, pružena ruka nam mnogo znači i ja to pozivam sve građane u nekim narednim mestima i danima da nam se pridruže. Ko želi da vozi sa nama može takođe i to od mesta do mesta ili ceo dan ili kako god ono odluči. I do sad su nam se odazivali ljudi i to nam znači naravno kad imamo s kim da popričamo, kad vidimo da ljudi to podržavaju. Tako da znači mnogo. Sutra idemo ka Kikindi, prolazimo kroz Mol i Adu, idemo za Bočar, Iđoš i završavamo sutra u Kikindi, zatim idemo ka Zrenjaninu, Pančevu i dole u Srbiju posle idemo. Pa da, ona je od samog početka tu svaku humanitarnu akciju koju smo radili smo zajedno, sve osmislimo zajedno i naravno da mi je to i najveća podrška koja ide sa mnom, makar ona i samo bila pored mene, makar bila u pratnji, ali eto, za sad me prati u korak i to je stvarno za pohvalu za jednu devojku od 20 godina, ne još 20-19, da prelazi tolike kilometraže, da toliko daje sebe pored fakulteta, pored ispita koje ima i celog stanja u Srbiji. Trenutno pratimo takođe i svaki protest sa studentima smo i sve to odvlače mnogo pažnju upravo od ovih stvari koje mi radimo, a smatram da su ove humanitarne akcije vrlo bitne za sve nas i za svu tu decu u fondacijama, jer sva ta deca zavise upravo od nas. Građani koji žele da podrže ovu humanitarnu akciju mogu to da učine slanjem SMS poruke 1738 na 3030 uplatom na račun ili deljenjem informacija kako bi vest stigla do što većeg broja ljudi. Aleksandar i Nina juče su nastavili put ka Kikindi sa istim ciljem da zajedničkim snagama pomognu Ljiljani.